Molim vas, 15 minuta je prošlo, ja ću da vam saopštim svoju odluku. Ja kao predsjednik Skupštine grada sam odlučio sljedeće. Znači, sekretar Skupštine će u ponedeljak službeno ići u Ministarstvo za lokalnu samoupravu i doneti pisano tumačenje rješenja ovog problema. A mi ćemo Skupštinu nastaviti kad dobijemo to, a vi ćete o tome biti obavešteni. Ili utorak ili sredu. Hvala i doviđenja. Ministarstvo za lokalnu upravu je... Evo ulazi narod. Samo da kažem. Mi predlažemo da se Skupština nastavi, jer imamo i tumačenje i mandatno-imunitetske komisije, imamo tumačenje i izborne komisije grada. Nema razloga. Nema razloga da ne nastavimo. Ima i zamjenika. Ma nema, kak' i to? Ne možete vi to? Ne možete to? Predsjednik Skupštine vodi ovu Skupštinu i jasno je rekao da prekida Skupštinu i ne možete vi, Žarko Vasiljeviću, da govorite da ima zamjenik. To možda radite u obdaništu, tako kako vi hoćete, ili kod vas kući. Znači, predsjednik Skupštine je jasno prekinuo Skupštinu, a nek pokuša neko da je održi, odmah će dobiti krivičnu prijavu. Ajde vidim. Ajde vidim.
očekuje odavde. Jednog dana kad ja budem predsjednik. Konsultacija. Posle će da priđem. Nego da stikam salu celu. A ne uspio. Sanja, ja ti učestvuješ. Zamolio bi odbornike da zauzmu svoje mesta. Može tišina malo. Ko ne može da bude tih, nek ide napolje. Pozivam sekretara da prozivkom izvršimo prozivku i vidimo koliki broj odbornika je prisutan na sednici. Šta da čitam, bre, ljudi, bre, šta ćete? Ne možete da držite skupštinu, gotovo. Hoćete na silu da držite? Kako da držiš? Kako to nije sramota, bre? Šta izigravate vi ovde, bre? Koga interesuje vaše tačke dnevnog reda? Predsednik Skupštine je glavni ovde, prekinuo je Skupštinu, Skupština se prekida. Hoćete na silu? Ne možete na silu. Socijalističko partije od Srbije je ogranak u Valjevu. Sa 7 odbornika ne možete da vladate građanima grada Valjeva i da uništavate Valjevo i dalje i omladinu. Skupština je prekinuta i nema zasedanja, ja se neću dalje pomeriti. Ajde im, ko će da me pomeri? Hoćete silu? Pa tako ste radili ceo život. Skupština grada Valjeva, znači, predsedava predsednik Skupštine. Prekinuje Skupštinu kraj. Gospodine Bradiću, samo... Nemoj ništa ti meni da pričaš, šta, nemoj mi se obraćaš uopšte, bre. Pusti to, kakav kvorum, bre? Ma kakav kvorum, Stanko, čemu pričaš ti? Ko si ti da kaže da se utvrdi kvorum, bre? Ti si pogrešio, zbunio si se, čoveče. Ma nemoj, šta nije valjda? Nema Skupštine, predsednik Skupštine, znači, prekinuo Skupštinu što mu dozvoljava zakon, ustav i statut. Nema skupštine. Predsednik skupštine može prekinuti... Ma nemoj da mi objašnjavaš uopšte, ti si u krivičnim delima, dečko, i to dubokim krivičnim delima, zato ćeš dobiti 5 krivičnih prijava. Ne jednu. Ti si falsifikator odluka skupštinskih, bre. Pusti ti to, te tvoje priče, bre. Predsednik skupštine je prekinuo skupštinu i vi ne možete da je održite. Vi možete sve, a će biti skupština oborena i ćemo na nove izbore. Odlično. Gospodine Bradiću, predsednik Skupštine može... Ma ne može ništa, nemoj da mi objašnjavate. Vi ste mene pomešali s nekim. Vama očigledno nije dobro. Znači, ne možete da održite Skupštinu... O prekidu sednice Skupštine odlučuje samo Skupština, gospodine Bradiću. Nemojte tako, daj, nemojte vi meni da pričate šta predsednik Skupštine... Član 105, neću više polemisati, kažem, pogledajte član 105 naše poslovnika. Utvrdit ćemo da li imao kvorum za... Ja ću vama da kažem, predsjednik Skupštine vrši poslove utvrđeni zakonom, statutom grada Valjeva i ovim poslovnikom. Predsjednik Skupštine predstavlja Skupštinu, saziva sednice, predlaže dnevni red sednice i predsedava sednicama Skupštine. Ostvaruje saradnju sa gradonačelnikom i gradskim većom.
stara se o primjenu poslovnika Skupštine, o održavanju reda na sedicama Skupštine. Stara se o ostvarivanju javnosti rada Skupštine. Potpisuje akte koje donosi Skupština. Stara se o blagovremenom i usklađenom radu radnih tela Skupštine. Vrši i druge poslove predsjedniku Skupštine itd. itd. Dovoljno sam vam pročitao ovdje šta radi predsjednik Skupštine. Nije sporo, Bradić. Znači, predsjednik Skupštine je odgovoran za... Predstavlja Skupštinu, saziva sednice, predlaže dnevni red i predsjedava sednicu. U redu, ajde sad pročitati član 105. Pa nemam ja potrebe da čitam pa član 105. Predsjednik Skupštine ima ovlašćenja da to uradi. A vi ne možete da nastavite to. Vi možete, ali kad se ja sklonim odavde, ja neću da se sklonim nikad. Naloži mi da pozovem da izvršim prozivku. Evo, kad usledi obimnost dnevnog reda, 105, odlično što ste se pozvali na taj, iz drugih razloga, ne može da završi pretres po svim tačkama dnevnog reda u zakazani dan, u slučajima koje onemogućavaju regularan rad Skupštine, kao i drugi niz opravdanih razloga, Skupština može odlučiti na predlog predsjednika Skupštine da se sednica prekine i da se zakaže nastavak određeni čas, o čemu? Samo malo. Predsjednik Skupštine prekida Skupštinu kada utvrdi nedostatak kvoruma na sednici dok se kvorum ne obezbedi. Predsjednik Skupštine može da odredi pauzu u radu sednice da bi se izvršile potrebne konsultacije. Predsjednik Skupštine može prekinuti sednicu i u drugim opravdanim slučajima. Odlično što ste se pozvali. Ali ja znam statut, ali nažalost vi ga ne znate, i poslovnik. Znači, jasna vam je zadnja rečenica. Predsjednik Skupštine može prekinuti sednicu i u drugim opravdanim slučajima. Ne treba mu glasanje. Gospodine Aleksandru Jankoviću, visoki pravniče. Vi znate, gospodine Bradić, ja sam se već ranije dogovorili da prekid sednice odlučuje Skupština. Nemojte to da pričate. Njemu dozvoljava član 105. Jasna je rečenica. Predsjednik Skupštine može prekinuti sednicu i u drugim opravdanim slučajima. Tačka. Iza toga nema reči. Predsjednik Skupštine je prekinuo sednicu i to je kraj. Ova sednica ne može da se održi jer nije regularna. A da vidimo ko će da me skloni odavde. Hajde, ja volim da vidim da me, ko će da me skloni. Pošto vi hoćete tako da se ponašate, ja ću se ponašati. Hajde. Jer vi iz SPS-a hoćete sve na silu. A to građani gledaju sad. Ne možete na silu, prošlo je vreme vaše. Čemu se radi ovdje? Predsjednik Skupštine je prekinuo Skupštinu, u utorak se sastajemo ponovo ili sredu, kad je rekao, evo vam člana veća, sedi vam ovdje u klupama. Ja nisam znao da je član veća, a Marko Struja odbornik. Ma neću da... Znači... Molim sekretara, prozove odbornike. Doktor Zoran Živković, prisutan. Živadin Niković, prisutan. Marina Andrić, prisutna. Aleksandar Vučićević, prisutan. Milorad Minić, prisutan. Jovan Lukić, prisutan. Dragić Rakić, prisutan. Žarko Vasijević je prisutan. Olga Jukić, tu je. Mila Grujičić, tu je. Trajko Krstić je tu. Doktor Dobrivoje Grujičić nije. Doktor Mihajlo Jokić nije. Doktor Zorica Jocić nije. Doktor Milan Marković nije. Ljena Reljić nije. Doktor Snežana Rakić nije. Slavica Pantelić Cupać je prisutna. Slavica Petrović je tu. Doktor Aleksandar Milutinović nije. Miloš Stevanović ne. Sreten Lazarević je tu, Zoran Jaković nije, Radiša Lazić je tu, Milka Erić Vasiljević ne, Milan Marković nije, Radenko Prokić nije, Aleksandar Jovanović nije, Dragica Dragojlović ne, Slobodan Pavlović nije, Maja Radović je tu, doktor Slobodan Gvozdenović nije, Jasmina Belhiri ne, Slavica Mrkić ne, Ljubomir Bradić je tu, Vladan Tomašević, ostavka, Rada Jovanović ne,
Željko Nikolić nije prisutan. Zoran Đurić je tu. Lazar Andrić nije. Vojkan Obućina nije. Nataša Petrović je tu. Dragan Mojsirović je tu. Radmila Novaković nije. Tu je, izvinjam se. Ja, izvini. Dragan Vuković je tu. Aleksandar Ćebić je tu. Zoran Matić je tu. Gordan Spasović je tu. Gordan Milosavljević je tu. Ivana Jolović je tu. Nikola Žugić je tu. Sad ćemo vidjeti. Prisutno je 28 odbornika. Dakle, imamo kvorum da može se raditi. Pošto imamo kvorum... Pošto imate kvorum, nećete moći da radite. Nećete moći da radite, jer radite suprotno statutu na silu. Žao mi je što ste me doveli u situaciju da se sa mojim ratnim drugom, ali ja protiv Jovana nikad neću to, on radi svoj posao. Znači, nema govora o zasedanju Skupštine i vašem čitanju ko je prisutan, i to niste dobro pročitali, ima 26 sa mnom. Znači, i to niste dobro pročitali, ja kad izađem, to je 25. Znači, ne možete da nastavite sednicu Skupštine grada Valjeva, ne zato što imate kvorum ili nemate, nego zato što je predsjednik Skupštine prekinuo sednicu Skupštine grada Valjeva, što mu dozvoljava član 105 statuta. Radite suprotno poslovniku, kogod bude radio, dobit će, znači, adekvatnu krivičnu prijavu i ova sednica će biti sigurno poništena od strane lokalne samouprave i ovaj parlament će se onda raspustiti. To je kraj priče. A mi to i hoćemo. Da idemo na izbore, konačno da se dokaže kome će naroda poveri vlast u ovom Valju. Šta nas interesuje i građane vaše, ovi rebalansi budžeta i vaše tačke dnevnog reda? Za koga vi radite? To nikog više ne interesuje. Deca su nezaposlena, ljudi jedu sa kazana, a vi nekakve tačke dnevnog reda. Kakve bre tačke dnevnog reda? Koju ste fabriku otvorili u Valju? Ne možete da nastavite sednicu Skupštine grada Valjeva, do sutra možete da se konsultujete. Ja se izvinjavam, pošto smo nabrojili 28 odbornika, ko smatra da ne želi da bude u sali, neka napusti salu da ga ne bi brojali, da znamo i mali kvorum. Znači 28 smo nabrojali u klupama. Što se tiče, pozivam Skupštinu da se glasanjem izjasni da li su za to da nastavimo Skupštinu. Po kom članu? Pa ne možete da nastavite Skupštinu kako vam to nije jasno. Pošto za prekidanje sednice je potrebno da se izjasne odbornici, a ne može predsednik Skupštine prekinuti Skupštinu na svoju volju. Nije tačno, ne znate, gospodine Jovane Lukiću, nije tačno. Ne znate, niste pročitali dobro statut. Znači, Aca, sekretar Aleksandar Janković je loše podučava. Član 105 vam govori, jasno, predsednik Skupštine može prekinuti sednicu i u drugim opravdanim uslovima. Slučajima. Znači, jeste. Ne možete vi predsjednik, dobio je stomačne tegobe i prekinuo je do utorka. I sad vi hoćete na silu da održite Skupštinu grada Valja. Ne možete, ljudi, bre. Ne može. Zato postoji zamenik. Nema, ne postoji zato zamenik. Predsjednik Skupštine je bio izričit, što mu dozvoljava zakon i statut, da prekine Skupštinu grada Valjeva do utorka. I druga stvar, ne može voziti dalje. Ne možete voziti dalje. Vi ste malo prevozili dalje, pa ćete dobiti krivičnu prijavu, vilično. Jer ste pročitali sa Mandatsko-imunitetske komisije da je odlučila da se usvaja ostavka Tomašević Vladana, a opšte niste usvojili, niti je bila to tačka dnevnog reda. Nemojte vi meni da se izvinjate, vi ste mene pomešali. Ma pomešali ste me, gospod. Vi ste pročitali ovde da ste nešto usvojili, a niste. Nemojte da mi... Slušajte, ma vi možete da konstatujete, ali to vam nije bilo na Mandatsko-imunitetskoj komisiji, prevarili ste odbornike. Ne, vi ste prevarili odbornike. Nemam ja šta da čitam, piše tamo sve lepo.
Ma ne možete da usvojite rebalans budžeta da vam je, ne znam šta, da izvrnete ovu skupštinu na opačku. Znaš šta, ja se stvarno izvinjavam Bradiću i moram da dam opomenu. A što se tiče... Ne možeš da mi daš opomenu, nije usvojen dnevni red, i to ne znaš. Dnevni red... Dnevni red je usvojen. Ne možeš da mi daš opomenu između dve tačke dnevnog reda. Ne možeš da mi daš opomenu, jer je prekinuta skupština. Znači, ne možeš da mi daš opomenu. Nemoj da mi se obraćate. Nemoj da mi se obraćate. Ja i vi nismo čuvali opcije. Nemoj da mi se obraćate. A ne znam, možda jeste. Možda sam ja čuvao. Pa ne poznajem vas. Pomešali ste me s nekim. Pa nije, ali pomešali ste me s nekim. Ne možete da mi se obraćate iz grupe. Ja nisam Ljubomir Bradić, pogrešili ste ime i prezime. Bradić. Mila opomena. Pozivam odbornike da se izjasne o nastavku sednice. Ko je za? Evo, narode, gledajte, pomoćnika načelnika digo ruku i glasa za nastavak. Pa vi nemate, vi ste se načisto pogubili. Pa nije u redu što. Pa nije stvarno u redu. O čemu se radi ovde? Koliko je 28 prisutno? Nema ništa. 26 za, protiv... Nema 26. Brojač je prebrojao. Ja sam brojao 25. Hajde da vidim. Nema 26 za. I ne može, ajde. Molim vas, podignite još jednom ruku ko je za da se nastavi dnevni red i ostavite ruku u visini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, vi, 27, tako, 28, 28, vi znate, nema 26. Toliko je bilo, sad ima više, toliko je bilo malo pre. Pa ja hoću pošteno, bude i 30. Sednici je prisutno 28 odbornika, koji su predložili da nastavimo, u stvari postavljam pitanje, da li želimo da nastavimo rad, to smo usvojili. Znači, nastavljamo sa radom ove sednice. Ne znam ja šta ste usvojili, niste to usvojili. Izvinjavam se, gospodine Jovane Lukiću, niste dali na glasanje da li nastavljate sa radom? Molim vas, uklonite tu ovaj, taj mikrofon. Meni ne smeta ovaj mikrofon. Taj, smeta meni. Ovaj, tebe valjava? Da. Pa ne ga stavi na sto. Meni ne smeta, možda. Dobro, ajde. Nemojte ga stavljati. Kad bude izašao neki odbornik, nemojte ga stavljati. Ma ne, kako će... Meni ne smeta, ja ću reći ako mi smeta. Nema potrebe, stavite ga slobodno. Znači, gospodine zameniče predsjednika Skupštine, Jovane Lukiću, vi ste samo prebrojali ovde koliko ima odbornika. Znači, ova Skupština je prvo nelegalna na nas, zato što je predsjednik Skupštine prekinuo rad ove Skupštine i ima pravo prema članu 105. Znači, ja ću vam sada pročitati sve... Ako ne budemo imali pravo, nadležni organi će reći da li imamo pravo ili nemamo. Ja slušam 20 pravnika, do sada sam saslušao i rekli su da imamo pravo. Imamo... Imamo upravni sud ili već nešto na što će zvati, pa nek odluče da li smo krivi ili ne. Samo, gospodine Jovane Lukiću, zameniče, nemojte da mu dobacujete iz klupe. Gospodine Iliću, nervozni ste mnogo, ometate odbornik ovaj glasa, čekajte polako. Gospodine Jovane Lukiću, vi ste ovde sada utvrdili kvorum. Niste dali na glasanje, ja volim da vi date na glasanje, da se što više... Šta čitaj? Šta je bilo? Je vas ujo stršnjeni vas? Lako, ja sam ovde. Sad čekajte. Ako mi ne dozvolite reći, to je krivično delo. Ja da dozvolim. Ja, gospodine Iliću, ne mogu da odgovaram. Nemojte me napadati fizički.
ja se plašim od vas. Udarite me pesnicom. Fizički ste me onemogućili da govorim. Ne, vi ste mene fizički onemogućili da pričam. Ja sam ovde za govornicom, a ti vaši štosevi mogu da budu u Beogradu negde ili u Jagodnici. Pošto ste bili u zatvoru, a treba da budete u zatvoru, hvala Bogu, valjda će vas Vučić uhapsiti. Ako ima pravde. Da bi ovu nedoumicu, još jednom... Jovane Lukiću, vi ste dužni. Vi ste dužni. Kada sam ja ovde za govornicom, znači za govornicom, ne smijete da dozvolite da prvo član veća sedi da su odbornici. Znači, nemam ništa protiv Marka Stojića. Nisam ga ni video, ja se izvinjam, nisam ga video. Drugo, ne smijete da dozvolite da meni ovde prilazi pomoćnik gradonačelnika dok sam ja za govornicom. Znači, sedi u klupu i ćuti. Znači, drugo, gospodine Jovane Lukiću, vi ste dali da sekretar izbroji koliko ima glasova, ali niste stavili na glasanje, a ja to hoću. Evo, dajem na glasanje ko je za to da nastavimo sa daljim dnevnim redom po dnevnom redu. Glasamo, molim vas još jednom, ko je za? Evo ga, opet, mi ćeEvić diže ruku, opet. Ko je za? Vi ste spunjeni danas, vaša mera, dva slušnje. Evo da se kira can, ide vreme, pred nama je vreme. Čuko ti sedi, ne diram. Jesi okej? Jesi ti za? Da. ...27 za, ko je protiv, ko je uzdržan, nema. Konstatujem sa 27 glasova za, usvojili smo da nastavimo sa radom ove sednice. I idemo, treća, prelazimo na tešu... Ne može, na klupu, tražiš reč, pa se... E sad, da ti ja kažem jednu stvar, Jovane. Evo, tražim predlog po poslovniku. Izvoli, ne moraš, izvoli. Izvoli po poslovniku. Po poslovniku, izvoli, Bradić. Javio se Bradić po poslovniku. Koliko je poslovnik? Žarko, nisi... Zameniče. Zameniče predsednika Skupštine, molim vas nastavite rad sa skupštinskim zasedanjem po predloženom dnevnom i usvojenom dnevnom redu. Imamo, čitajte i da se izjašnjava u ko ima šta, nek se izjasni. Hvala. Izvoli Bradiću. Odborniče Bradiću. To je dva minuta po poslovniku. Gospodine Jovane Lukiću, poštovani građani, poštovane odbornice i odbornici, ova nevažeća prekinuta skupština, ovo sad radimo, drugarski se dogovaramo, mislim, ovo ne važi normalno. Prema članu, predlog zaključka, prema članu 63, 66, 80, 90, 100, 12, 124 vreme, izlaganja neograničeno, ali ja normalno neću mnogo da izlažem. Po poslovniku je dva minuta. Nije, po poslovniku dva minuta, Aco, nemoj da mu sugerišeš, vreme izlaganja je neograničeno. Morate da promenite poslovnik prvo, a pre toga morate da promenite zakon. A pošto vi ne možete da promenite poslovnik, znači, bez menjanja zakona, vreme izlaganja je neograničeno. Ali ja nisam ovde došao da izlažem ovde dva sata, nego samo kratko. Predsednik, član 35. Predsednik Skupštine vrši poslove utvrđene zakonom, statutom grada Valjeva i ovim poslovnikom. Predsednik Skupštine predstavlja Skupštinu. Predsednik Skupštine saziva sednice, predlaže dnevni red sednice i predsedava sednicama Skupštine.
ostvaruje saradnju sa gradonačelnikom i gradskim većem. Stara se o primjeni poslovnika Skupštine i održava red na sedicama Skupštine. Stara se o ostvarivanju javnosti rada Skupštine, potpisuje akta koje donosi Skupština, stara se o blagovremenom i usklađenom radu radnih tela Skupštine, vrši druge poslove utvrđene zakonom, statutom grada i poslovnikom i odlukama Skupštine. Gospodine zamjeniče predsjednika Skupštine, član 105 je također jasan. Znači, član 105 vam glasi, znači da predsjednik Skupštine u skladu sa statutom grada Valjeva i poslovnikom o radu grada Valjeva, što Aleksandar Janković ne zna, ali znači kod javnog tužioca da kaže sve, predsjednik Skupštine može prekinuti sednicu i u drugim opravdanim slučajima. Predsjednik Skupštine je prekinuo ovu sednicu i vi ne možete u skladu sa statutom, zakonom i poslovnikom o radu da nastavite ovu sednicu Skupštine grada Valjeva. Gospodine Jovane Lukiću, s obzirom da ste vi ratni vojni invalid i moj veliki prijatelj, ja vam savjetujem da se sklonite sa tog mesta i ne predsjedavate sednicom, jer ćete vi biti krivično odgovorni, a drugi će se izvući. Znači, vi kršite ustav, zakon i statut. Neće vam sutra niko pomoći odavde od ovih koji vas nagovaraju da držite tu sednicu Skupštine grada Valjeva. Oni će se izmaći, a vi ćete odgovarati kod javnog tužioca. To budite ubeđeni, sigurno. Niko ne sme, to je najteži oblik krivičnog dela kršenje ustava i statuta i rada Skupštine grada Valjeva. Znači, ovdje je zakon jasan. Na silu ne možete ništa. Znači, ja vam kao drug savjetujem da prekinete ovu Skupštinu. Nije meni stalo da se ona prekine, da se razumemo. Meni je stalo da se utvrdi pravo, pravično i pravo činjenično stanje oko odborničkog mandata Dragoljuba Krstića. Znači, ova Skupština ne može da radi ni po drugom osnovu, jer nema na spisku 51 odbornika. A vi po nagovoru vaših partijskih kolega koji vas guraju u ambis, hoćete da držite Skupštinu grada Valjeva sa 50 odbornika na spisku. Ne možete to, gospodine Jovane Lukiću, ako vam dopire do mozga, ja vam kao najbolji prijatelj i drug kažem da ne prihvatite tu odgovornost po cenu da vas smene sa tog mesta i po cenu da ne budete ništa u SPS-u. Bolje je da ne budete ništa nego da sutra krivično odgovarate. Neće vam reći niko hvala. Znači, ne može na silu nešto da se održi. I ne razumem zašto ste navalili za Nele. Stvarno vas ne razumem. I sad ste me vi ubedili, je li tako, da je pustim? Pa znate šta? Kako ja mogu da pustim da oni rade nezakonito kad su oštetili pobedu, grupu građana Pobeda Valjevo? Mi nemamo jednog odbornika, gospodo draga. Oduzeli ste nam, predstavili ste izbornu volju građana grada Valjeva. Ne razumem šta vam smeta u utorak da se nastavi Skupština grada Valjeva. Mićo, pa smiri se bre, šta ti? Ja ti ne dajem reč. Ne, ja ti ne dajem reč, nemoj meni da se obraćaš. Obrati se ovaj zamjeniku predsjednika Skupštine kad ja siđem sa govornice. Pa samo mi dozvoli, ja bih zamolio gospodine Jovane Lukiću da opomenete Miću Ilića da me ne prekida u izlaganju. Stvarno nema smisla, nije korektno. Ali ja nisam završio, gospodine Iliću. Vi pokušavate mene da zbunite, ne možete, ja sam bolji od vas, pametniji. Pa jesam 100%. Pa to, pa i treba da uvažavate. Znate, vi ste u velikim problemima, morali ste da vodite firmu na Belegu oko davanja dozvola za prelazak kamiona preko granice. To vam je bio glavni posao u ministarstvu. Ali valjda će gospodin Vučić ispitati kako to privatnik može da izdaje dozvole koje treba da izdaje ministarstvo. To je moja izražena sumnja. Pa ćemo vidjeti kako ste vi to izdavali dozvole i odakle i vama 5 stanova. Kako se to obogatiste? Kako se? Pa izađite, recite da nemate. Izađite ovdje pa recite da nemate. Imate kuću kod autobuske stanice. Imate stan
Imate stan u produžetku. Bez uvreda. Imate tri stana. I šta vi hoćete? Hoćete meni da držite ovde predavanje? Pa nemojte da... Nemojte... Pa i vi ste moji, ja vas izuzetno cenim. Izuzetno vas cenim. Znači, nema to veze. Ali vi pokušavate nešto na silu, prilazite ovde govornici i kažete meni, ja vas fizički ometam. A ja sedim, stojim na govornici i ne mrdam sve. Ja vam ne dajem reč i nemam ništa protiv da dobijete reč. Ne znam šta je vama, je li vas ujeo gradonačelnice Stršljen? Pa sačekajte da završim, što ste nervozni toliko. Zamolio bi da... Polako, polako. Znači, gospodine Lukiću, ja imam pravo da govorim do večeras po ovome. Znači, ali ja sam rekao, ja sam korektan čovjek. Znači, ovu skupštinu morate da prebrojite. I drugo, izražavam sumnju da imate kvorum u sali. Prebrojite glas. Prebrojite odbornike. Reč ima gospodin... Ne, prebrojite. Mića. Nemate 26 odbornika. Ja sam prebrojio broj. Evo ima. Sad nemate 26, ja sam brojio, 25 imate. Sa mnom i tobom ima. 25, ja izlazim napolje, to je 25. Nemate, kvoru morate da prekinete. Sad ćemo, pauza. Ajmo prozivkom. Gordana, predbroj odbornike. Gordana, dozvoljavam iću, a ti Gordana, u međuvremenu prebroj, imamo li kvorum? Molim vas, svako ima pravo da opstruiše sednicu, to je njegovo opoziciono pravo. Ove uvrede ovde lične koje se iznese, mislim to su lične uvrede i zameniče predsednička, to bi trebao da, da prekineš. Pošto si utvrđivao pet puta kvorum, molim te da nastavimo sednicu i da glasamo o odlukama koje su ovde, koje su predložene po dnevnom redu koji usvoje. Ko hoće da ometa, neka ometa. Jesi izvela, Gordana? Ima kvorum. Kvorum. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Pretres predloga odluke o završnom računu budžeta grada Valjeva, materijal ste dobili. Ima li diskusija? Izvestila Sjelica Stojanović, načelnik gradske uprave društvene delatnosti. Ima li dopune? Nema. U toku je tačka. Ako nema, niko se javi, ko je za to? Pa ne možeš me prekidati u pola reči. Šta ima? Nema sednice više. Evo. Da im ko će da me istera napolje. Hoćete na silu da održite sednicu, bre. Šta vam je? Kako vas nije sramota? Pa gleda vas narod. Narode, gledajte šta radi socijalistička partija sa 7 odbornika u Valju. Na silu hoće da održi prekinutu sednicu, da usvoji rebalans budžeta da bi još para uzeli. Ovde ima 28 odbornika, niko ne pominje 7 odbornika. 28 odbornika ovo... Ma nemate, vi imate u SPS-u 7. Ma ne, ni ovo SPS, ovo je Skupština grada. A nema, Vali. Ovi vas ljudi ne podržavaju, bre. Sad ćemo da vidimo. Pa sede bez veze. Tu. Sad ćemo da vidimo. Neće. Ko je za to da usvojimo... Ne možete da usvojite završi ništa. Završi račun budžeta grada Valja. Ne možete da usvojite ništa. Ništa ne možete da usvojite. To je nelegalno uopšte. To je nelegalno. Ko je za, neka digne ruku. To je nelegalno. Ova vam je sednica, pa ovo je propalo to. Odlično što usvajate, svaka čast. Ne možete ništa vi da usvojite više. Za 27. Ko je protiv? Nema, uzdržan, nema. Konstatujem da smo usvojili predlog odluke o završnom računu budžetu grada Valjeva za 2013. godinu. Četvrta tačka dnevnog reda.
Pretres predloga odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada Valjeva za 2014. godinu, drugi rebalans. Izvestilac je Jelica Stojanović. Imate materijal kod sebe, ima li dopune, ima li ko se javlja za reč? Ako nema niko, dajem na glasanje. Ko je za? Neka, šta ima veze. To je normalno. Narod ne gleda šta se radi u Valju. Ovo nema nigde. Samo ulazi Lazareviću ima, nigde više. Nema, ovo je kraj SPS-a u Valju. To će narod da zna da će. A hoćete da usvojite da bi što više pokrili tamo parica? Za 27, ima li ko protiv? Nema uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo usvojili odluku o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada Valjeva za 2014. godinu, drugi rebalans. Prelazim na petu tačku dnevnog reda. Razmatranje izveštaja o merama preduzetim na otklanjanju posledica prouzrokovanih elementarnom nepogodom poplavom prirode grada Valjeva. Izvestila Žarko Kovač. Ima li dopune, gospodine Kovač? Izvolite. A gde su moje naočare? Ne vidim ništa. Niko ne može sprečiti. Molim vas, da kažem nekoliko reči o ovoj tački dnevnog reda koja je prilično. Da vam praktično, evo, 5,5 meseci nakon toga što su elementarne nepogode desile, koje su bile takve kakve jesu i to su poznate, pa nećemo ponovo navoditi nikakve podatke o tome. Dobijate u pregledu, znači, ovog izveštaja, komplet dokumentaciju o tome kako izgledaju zapisnici koje je komisija za pregled štete od elementarnih nepogoda dostavila odeljenjima na vođenje upravnog postupka. Izveštaj o sprovedenim merima državne pomoći, znači u uvodnom delu sve sa objašnjenjem kompletnih odeljenja za lokalni razvoj, privredu i komunalne poslove i izveštaj o izvorima finansiranja. Dobili ste po tačkom 3 ovog izveštaja potpuni izveštaj, znači o preduzetim merama i aktivnostima nakon donošenja plana vrsti i obima radova definisanog programom hitne sanacije koji se radi preko direkcije, znači to je izveštaj o štetama i sanacijama infrastrukture. Radovi na sanaciji posljedica poplave u Valjevu, izveštaj javnog preduzeća Kolubara u Valjevu, misli se na štetu na rečnom koritu, koja je inače ne najteža, ali je najvidljivija i građanima, mislim, najinteresantnija. Izveštaj o obnovi državnih puteva, ovaj put dostavljamo, detaljan koji do sada nije bio, i izveštaj o sanaciji šteta u privredi i poljoprivredi. Obzirom da je u izveštaju navedeno sve, znači što je potrebno, neću navoditi ništa, znači, osim nekoliko detalja gde je došlo do izmena, samo malo molim te, prostora. Ne, uzeli ste mi mnogo. Širok sam previše. Znao, ali uzeli ste mi mnogo prostora. A dobro, šta mogu. Dao sam više odgovor. Zahvaljujem se, da. Znači, samo nekoliko promjena do kojih je došlo. Znači, potpuno je tačno da je bilo 272 predmeta za sanaciju šteta na objektima i imate detaljan izveštaj komplet, znači koliko objekata je imalo, peti, četvrti, treći, drugi i prvi, stepen oštećenja, koliko su nadoknade isplaćene, znači, koliko je toga pozitivno. I jedina promjena tu koja se dešava je da nije 4 ona koja su preostala slučaja koji su podstanari i koji su novom uredbom o pravima korisnika objekata regulisani, nego da ima 6 podstanara, znači ili korisnika objekata kod kojih se to desilo. U ovom delu izveštaja gde se govori o oštećenim objektima i gde je trebala ili jeste dodeljena gradnja objekta, znači za gradnju je, obzirom da je došlo do promjena od onih prvobitnih 49, dodato je još 3 na predlog komisije za verifikaciju koju je angažovala
kancelarija iz Beograda, pa znači nije bilo 49 nego 52. Pa zatim novim pregledima, znači u kojima je neki su odbijeni, znači njihovo pravo nije utvrđeno, ostalo je da se gradi 26 objekata, da novčanu nadoknadu dobije 10, da se obustavlja 3 postupka, znači i u roku od godinu dana ima se pravo da se donese odluka, a da je odbijenih broj 13. Znači to je ukupno 52. Znači tu je došlo do minimalnih promjena, pa to želim da vas obavestim. Od objekata, znači 26 koji treba da se grade, organizacije koje implementiraju program Evropske unije ili Ujedinjenih nacija, znači evo čitaću, UNDP je dobio da gradi 4 objekta, ASB 9, a UNOPS 13 objekata. Ovi objekti koji radi UNDP su 4, to su na 5. puku, oni su svi započeti i trebali bi u narednih nedelju dana da budu završeni. ASB je dobio da gradi 9 objekata, 4 je započeto, ostali nažalost nisu, i UNOPS gradi 13 objekata, a počeo je da gradi 5. To je što se tiče objekata i što su promjene. Ovamo, znači, što se tiče sada infrastrukture, u tom delu možete vidjeti, znači da je nešto povećana suma, ona koja je određena od skupštine, od budžeta, 127.400.000, uvećana je na 133.000.000 i nešto, jel da? Znači, tako da je sada direkcija imala, znači, kad se oduzme onih 52 koji su potrošeni u samom momentu kada se desila poplava u prvih 15 dana, znači od 14. i 15. maja do 6. juna, da je imala na raspolaganju 75 miliona, ovako je praktično uz dodatne novac imala na raspolaganju 81 milion. I navedeno je tačno u izveštaju direkcije koliko je urađeno puteva, koliko je sanirano vodopropusta, koliko je ugovoreno sanacija mostova, odrona, tako dalje. Sve je to navedeno, pa nemam potrebe da se na tome zadržavam. Što se tiče, prvi put smo dobili praktično izveštaj koje je dalo javno preduzeće Kolubara, a koji se tiče, znači, radova na uređenju rečnog korita. I ono je to, izveštaj je detaljan, možete ga, znači, pročitati i pogledati, detaljno obrađuje svaku deonicu, znači, na reci, i početa je ova prva faza radova u jako teškim uslovima, znači, velike hladnoće i sada već počinju i padavine. Naše preduzeće, tu erozija, izvodi radove za račun Srbija.